E, da vidim je li uspeo ovaj ogled sa ovim... E, bravo. Odlično, odlično. Sve je to fino ispalo. I sada idemo u drugu fazu. Posle nedelju dana mi moramo da ga pretačemo, jer to je tajna kiselog kupusa. Nije to da se stavi u kacu, nego mora raso da se pretače. E, to ćemo mi preko ovoga rezača. Ajde, Bili, odi, tako, drži, čučni. Ja ću malo da ga odvrnem. Ne, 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 nemoj da bežiš, pa tu je fora da ga oplemeni raso. Aha, dobro si se opremio, vidi, nema ovde straha, ovo je samo gas, razumeš? To nije zapaljivo. Sad ću ja to da stavim preko ovog rasolom natopljenog rezača i ti ćeš to malo da testiraš sam. Ja moram sad idem, izgleda da me Keva zvala da je spremila neki has, pa ti to sam testiri. Sad ću se vratiti.